dobar dan. Ja sam tebe zvala za novogodišnji intervju i onda kada sam ti rekla gde treba da se nađemo, ti si me pitala da li si ti normalna, je li tako bilo? Jeste, znaš šta, zato što ti nekako uvek imaš specifične ideje što se meni sviđa, ali nisam znala šta ti je plan, gde ja, šta ću... Ja sam tebe, nisam te dovela da kupujemo... Znaš da nisam domaćica, u tom kontekstu ne. Jesam, jel to treba da kažeš? Nisam domaćica. Ja Ivana sve kažem ono što mislim i meni se sve ostvarilo što sam pomislila. Sve što sam rekla na televiziji, meni se to desilo. Tako da ja otvoreno govorim šta jesam, šta nisam, ko me voli, voli me, ko me ne voli, ne voli i to je to. Čekaj, sad kad se budeš udala, ko će da sprema slavu, pošto ti nisi domaćica? Pa, kuvarica. Kuvarica sprema slavu. Čekaj, bar kolač, nešto. Toliko pekara i ja sigurno mesiti neću. Ne, ali moraš kiflice da naučiš da mesiš. Znam kiflice da mesim. Kako ne znam nešto. Znam ja dosta stvari da spremam, ali ja ne želim, u tome stvar. Inače, znam sve, ja sam ipak kafanđijska ćerka, znaš, ja sam morala sve da naučim. Što se tiče doručka, sve znam. I jaja, i salate, i pite, znam odlično, znam gibanicu, fenomenalno da pravim. Znači, znam, ali što bi ja to radila kad odeš u pekaru i kupiš? Okej, gde mogu da kupim te kiflice od tvog dečka? I ti si izgovorila, ali ja nemam pojma gde su njegove pekare. Da, evo vidiš, odlično si to zapazila. Da, moguće, zato što ja kad sam krenula se zabavim s Draganom, ja uopšte nisam imala pojma u toj meri koji je on. Znala sam da je uspešan čovek, ali ja stvarno nisam znala šta taj čovek sve ima. Tako da sve ovo što mi je došlo mi je kao neki bonus. Ja sam vrapirana sad. Gratis. Da, ne, pa bonus. Ali slušaj, ja sam vrapirana kad sam čula gde on sve ima pekare. U svakom delu grada. Ja pojma to nisam. Jel znaš da ima pekaru na pijaci? Ne. Misliš ovde? Znate, ima na Dorćolu u Francuskoj. Ne. Ima pekaru ovde i ja sam te dovela ovde da ti kao nova gazdarica uđeš u pekaru i da kupiš možda neki hleb, kiflice, burek, ne znam šta sve ima. Pitu. Jesi ti spremna? Pa, moramo da vidimo njihovu reakciju sad kad uđemo. Da li će da me prepoznaju, kako će da reaguju? Ne, nismo, ja nemam pojma ni da on ima ovde pekaru. Šta ćemo kupiti? Hoćemo neku pitu? Šta god poželiš. Šta najviše voliš? Ajde. Šta imate posle? Daćete mi jednu pitu za večer. Izvini, molim te. Žena, evo naplatite ovako. Žena radi samo svoj posao. Bez obzira šta sam ja, za svoje moram da platim. I radi ispravno. I da nije naplatila, ja bih joj to sugerisala da mora da naplati. Kogoda je u pitanju, na VDS-u ne. Jel mogu da vas pitam, jel može izjava? Jeste raspoloženi? Ovako smo banuli malo. Kažite mi, molim vas, da se našalimo na početku, da znate da je Jovana nova gazdarica? Ne znam, nisam čula stvarno. Sada sam saznala od vas, evo. Kažite mi, molim vas, kakav je Dragan kao šef? Jel ga viđate, jel dolazi u kontrole? Dolazi, odličan je, stvarno je. Meni je jako pomogao u nekim mojim trenucima kad je mi je bilo potrebno što se tiče, na primjer, zdravstvenih problema i tako. I Dragan i Dejan, stvarno. Imam sve reči pohvale. Koliko dugo radite kod njih? Pa sad treća godina, da. Jel ume da bude strog? Jel ima tih momenata? Pa ima, kad ne obavljamo posao kako treba, naravno, uvijek. Srog. A sad kako ide nova godina, ili ima taj običaj da, ne znam, daje neke bonuse za radnike, da... Da, da, imamo bonuse, imaju pokloni za decu, mislim, paketići za dečicu budu. I imamo mi bonuse, stalno, mislim, stalno zaposleni. Hvala vam mnogo, srećan rad. Čekaj, ajde da probaš, molim te, pitu kakva je. Ajde. Sve je dobro dok ja ne moram da pravim. Šta kaže gazdarica, jel valja? Savršena je. Savršena. Pun ukus i baš ima puno pečuraka. Ali ne ni previše da bude otužno, nego baš kako treba. Taman, da bude baš ukusno, savršeno je. Jel prihvatate Jovanu kao novu šeficu? Da. Jel pratite jutarnji program? Da. Pratite. Pa volim Jovanu kako vodi emisiju svoju. Jer, mislim, nije kao ostale žene klasično vođenje. Nego drugačija je skroz. Potpuno prirodna. Jesu dobar par onaj Dragan? Jesu. Da ga vi poznajete duže, šta kaže? Jesu, Jovanu se inače vidi
već jedno videla, tako da je iza nju ima sve. U manastiru Tumani zajedno smo bile. Stvarno? Da. Duže, ja ovo ne bi... Ništa nije slučajno? Ne, nije ništa slučajno. Hvala vam mnogo, srećan rad, nećemo više da vas... Hvala. Mi ovde nismo završili. Vodimo te na još jedno mesto. Sad. Možda si snimala do sada 300 nekih stvari, ali ovo nikada nisi snimala. Ovo je izazov o kakvom nisi ni sanjala. Stvarno? Da, jesi spremna? Uvek, rođena spremna. Ajde, idemo. Ajmo. Jovana, evo nas u Zemunu. Da li imaš predstavu gde se nalaziš? Ok, videla si kamion. Nisam znala da će biti tu. Da. Nisam znala da će biti tu, ali da li znaš gde si? Znam gde sam, pošto znam sve Draganove pogone koje ima širom Srbije. Ne znam malo prodajne objekte, kao što sam ti rekla, jer ja sam kao i on megaloman, ja samo znam za velike stvari, tako da ovo je Draganov pogon iz 1950. godine. To je tačno, da. Evo nas u jednom od 10 proizvodnih mesta, braće Stanković. I ono što ti ne znaš jeste da mi tebe sad vodimo unutra. E, to ne znam već. Da nam nešto zamesi. Ja da mesim. Ti da mesiš. Sa ovolikim noktima. Da vidim, molim te. Čekaj. Molim vas, zoomirajte nokte. A tamo sam uradila juče manikir. Čekaj, kako ja sad sa svojim lavom ovde... Ali pazi, imaćeš kecelju. Dobro. Imaćeš kapicu, full opremu. Hoćemo li mi da oživimo onu scenu Jagodinke Simonović? To se traži. I Slavko Štica. To se traži. Dakle, ajmo. Ako, ali ne, Slavko ne može. Hoće Dragan da se ljuti. Dragan je rekao da nije za to. Znam. Kada sam ga zvala, on je rekao nemoj molim te. Ja sam rekla da ja to moram da uradim. Ja nju vodim tamo. Ali bez Slavka. Tako da on je znao da mi dolazimo ovde, što ti nisi znala. Nisam. To je to. Znači ovde imaš kompletnu opremu, uključujući kapicu, kecelju, oklagiju. Tako da domaćice izvoli. Ajde da probam, pa šta bude biće, nema šta. Ili pukovnik ili pokojnik. E sad, unutra nećemo da te pustimo dok se ne presvučeš, tako je, da poštujemo sva pravila. Da nam voli tašnicu. Čekaj, ali ovo je tašnica koju si dobila? Jesi, su Dragana dobila. Od te tašne se ne odvajam. Sve je bilo, samo mi tu tašnu ne uzimaj, držite je dobro. Najviralnije na društvenim mrežama, samo da ti kažem, samo ti možda misliš i niko više. I idemo. Full oprema. Dobar dan. Srećan dan. Sad ću i ja, sad volim tamo stola. A neću da se družim. Hoću da se družim, ali ako nešto ne budem znala, ja ću da prepisujem. Čekajte, jel ti treba neki savjet da pitaš? Da. Nema prepisivanja. Nego? Nema prepisivanja. Hoćete vi meni nešto da pokažete? Hoćemo da vam. Hoćete? Hoćemo kako ne. Hoćete da mi vamo donesete brašno i... E, mi moramo sve tamo. Sve pripremljeno. Ajde. Samo ispresno. Čekaj, šta da radi s prstenjem ovim? Skidaj. Lava da skinem, čoveče, ovo je moj zaštitni znak. Vidiš da je jedinstven, urađen za mene. Spanjaj. Čekaj. Jel imaš tremu, molim te, kaži. Pa i da i ne. Nadam se da ću se snaći. Kad si poslednji put mesila? Si mesila nekad? Kad sam bila mala, 5 godina. Tako da, pa da ću se nešto snaći, da malo uobličim to. Mislim da moraš prvo malo brašna na sto, da ti se ne ulepi. Bar nešto sam naučila od tih, da kažem, od radnica. Pošto sam odrasla u kafani, ti to jako dobro znaš. Nije mi to ništa strano u tom nekom kontekstu. Čekaj. Hoćeš da razvučeš kao za picu ili... Hoću da razvučem, ali ću prvo da odvojim. Mnogo mi je ovo sve. Neću sve. Ti si meni napravila jedno otkrovljenje danas. Ja ovo treba češće da radim jer meni ovo... Na psihu mi deluje rastrećujuće. Čekaj, pokušajte kako se pravilno razlači testo. Ajde, kako? Ajde, vi stavili mnogo brašna. Sad zavisi šta hoćeš da praviš. Šta se pravi razlačenjem? Evo,
dobiješ koricu za kiflice. Hoćeš kiflice, ako hoćeš trudlu, ako hoćeš... Sad zavisi šta hoćeš. Dajte kiflice, ajde da napravimo neke kiflice. Imaš nož? Nemaš alat? Imam šta su mi dali. Daj jedan nožić. Dajte jedan nož. Uuu, znaš kakav je Dragan Picajzla, odmah vidi. Sve, malo ako ne valja, on to sve vidi. Dragan, Dragan inače nećeš verovati, jede isto što i ja. Vrlo vodi računa o tome šta, kako izgleda, šta jede i on ne jede testa uopšte puno. To je da, uopšte. I ako jede hleb, to je Vitas ekskluziv, taj što on i ja zajedno jedemo od proklijelog... od semenki, znači nema uopšte nikakvo brašno, nego ima semenki u sebi, najbolji hleb. Nije što je Draganov hleb, nego je stvarno najbolji hleb. Dragan ne jede ništa ni slatko, kao i ja. Dakle, baš vodi računa, puno trenira, igra i tenis, trenira kao i ja. Znači, faktički, da ti skratim priču, on je muška Jovana Jeremić. Identična. Vidi kako dobro pravi. Jao, kako su lepe. Sad nam asocira na nešto. Slušaj. Kamerman da prestane da se smeje. Dakle, za šta te asocira? Da su pekari senzualni. Čujete vi šta ona je? Moraju ovo tijesto ovako emotivno da dodiru. Pekari su najemotivniji i najonako senzualni likovi, razumeš? Nije ni čudo. Čekaj, je li ume Dragan da umesi našto? Dragan zna sve. Naučit će ga Jovana. Jovana će da ga nauči. Ja njega ne mogu ništa, mene mora sve da nauči. Sve ono što bude želeo, naravno. Dragan je sposoban za sve, to je neverovatno. Ne postoji što on ne ume, za sve. Nema to veze što je on jedan od najuspešnijih privrednika u Srbiji, pa sad znaš da on kaže, to mene ne interesuje. Ne, on je za sve. On kad vidi, na primjer, da imaš neki problem, on te neće ni pitati, doći će ti reši taj problem. Ne razume, čovjek je Superman, ali stvarno je tako. Mislim, ja ne znam koliko ga vi poznate, ali on je tako prema meni. I generalno je tako prema i zaposlenim... Kažite Vinjoj, ako vi imate neki problem, pa da Superman dođe da vam reši. Benzija! Jedini problem da me pošle u benziju, to. Pa... Dlanovina, vidiš. I eto. Evo ga. Odmah, staviš tu. Evo ga, ukapirala sam. Samo da ovo treba da osjeti, znaš. Ivana! Ubiću te! Seci ovo! Evo, stvarno sam učila, polaj. Sad će da vidiš, gledaj. Gledaj sad. Molim vas da ocenite. Odlično. Odlično? Odlično. Da, još malo može da se popravi, ali dobro je. Jel to ide za Dragana? Ovo je za mog Dragana, od mene. Viš kako sam se potrudila. Kako ti je bilo danas, kaži mi, hoćeš da... Ludo i nezaboravno, ovo samo ti možeš da smisliš i niko drugi. Mogu da ti kažem da sam se jako prijatno osjećala i da ne možeš da ti ne bude lepo kada su ovako divni ljudi oko tebe i kako su to normalni, radni i vredni. Ja volim radne ljude i kažem ti, ono što je slično, ta sličnost između mene i pekara je ta što mi ustajemo svi rano, ja u 3.50, pa i pekari u to vreme negde. Pre nego što će upoznati Dragana, ja sam se preselila u moj stan u centru grada, to znaš. I u toj zgradi postoji pekara. I ja imam isto pekara Dragana. Dragan se zove čovek koji radi u toj pekari. I imam Anu, pekarku i tako dalje. I oni su bukvalno meni kao porodica, jer ja živim sama s detetom, nisam upoznala Dragana, znači bila sam sama s detetom, jeste mi brat blizu, ali oni su mi znali da mi pričuvaju dete, da mi uzmu dete iz vrtića kada kasnim, da prosto prime svaki moj paket od pošte što mi stiže, jer ja nisam po ceo dan kod kuće. I hoću da ti kažem koliko negde je to zanimanje pekara negde i unapred već obeležilo Draganov ulazak u moj život. I ja posle kad sam smuvala s njim i kad smo krenuli u emotivnu vezu, shvatila sam da u životu ništa nije slučajno. Čekaj, sad moram da te pitam nekoliko tih pitanja. Rekla si da je izvesno da će biti svadbe. Nisam ja to rekla. Kako nisi? Nisam ja to rekla. To su rekli mediji. Mene mediji udaju, prave mi decu, biraju mi kuhove. Dobro, ali nije tajna da priželjkujete i ti i on? Pa
ono što je najvažnije jeste da smo mi srećni i da smo mi u ozbiljnoj vezi. I on je ostvaren čovjek i ja sam ostvarena žena. Šta će biti u budućnosti, sve je moguće. Ako se desi svadba, desit će se. Čekaj, taman si sredila stan, kupila stan, opremila ga, sredila i sad da se seliš. E pa to je izvesno da će biti sljedeće godine, da, to je već izvesno, ali šta? Taj stan može da se izda. Te rekla si da želiš da rodiš sina i da bi njemu rodila ja sina. Rekla da je meni sigurno suđeno još jedno dete i da će biti sad. Znajući tebe, sigurno imaš u planu kako bi se zvalo muško dete. Moj zaštitnik je Sveti Vasilije Ostroški i njegovu zaštitu sam stekla jer je osjećam u duši, a i imala sam i sanjala sam ga nekoliko puta svojim stilom života, svojim načinom. Mislim da sam se trudila da ne ulazim u neke grehove koje mi nisu potrebni. I da ne grešim previše, bar ne ciljano, sin će se zvati Vasilej. Vasilije ili Vasilij? Vasilej. Vasilej. Po prosto uzoru, odnosno u znak zahvalnosti Svetom Vasiliju Ostroškom, što me čuva ceo život. A što se tiče gazdovanja, ja sam ceo život bila gazdina ćerka i meni nije strano to. I uvek sam bila i u poslu cenjena i poštovana, i na visokim, da kažem, funkcijama i ja nikad ne gazdujem, odmah da ti kažem, ja sam najveći radnik. Jer mene je moj otac koji je uvek bio gazda kafane učio sine, nikakav ja gazda nisam, ja sam ovde dežurni mučenik. Prema tome, kogod stigne, od me uzjaše, šta god ne valja, gde god nešto fali, ja sam krivi, ja moram da otpravljam. Tako da, pravi gazda nikad ne gazduje, nego je najveći radnik, a ja sam ti taj tip žene. Neke sa srećom. I tebi u tvom poslu i Draganu u njegovom i da se rodi Vasilej i eto, šta drugo da kažem? Hvala ti puno. I svojih usta poživuši.